Digo si kredit, ovo, ono, mora sluša svakoga. I zato nekad kažem, dobro je da ne čuješ, dobro je da ne razumiješ. A ne Nek koliko, priča na a ne njemačkom. priča Sreća koliko hoće. Ja pa ga pola ne razumije. sam zaposlio jednu firmu poljoprivrednih mašina. Žene imaju prednost. Evo nas ovdje u Donjem Vakufu kod vrijednih domaćina. Nafiza, jel tako? I jeste. Pife. Kaže Nafiz, ne smijem pogriješiti ime, ne smijem reći naziv. Nije Hafiz. Nije on Hafiz. Jel Hafiz? Ima i do tebe. Ali planira se, jel? A u novce. Kako ste nam vi, evo, danas najprije pitan? Dobro, hvala Bogu, dobro. Dobro. Ovdje ste sad, evo, u Bosni, u penziji, uživate. Yes. Penzionerski dani, kako prolaze? Fino, Bogam. A češemo se sve. Fino, Bogam, dok nam dvojadi izađemo i prohodamo. A izajmo da čaši, ovdje imamo familiju. Do Bugojna ima, i... Imam gore braću, sestra u Bugojskoj, gdje sam rođen, tam prohod. Fino, nije dosadno. Dosadnijem tamo volam u Austriji. Nije u Austriji, ali u Bosni. Ma nije. Nije. Kako ona kaže, isto sunce ne grije. Tako isto je. Sunce ne grije. Ali eto, grijalo vas je koliko godina već? 31 godina. 30 godina. 31 godina, pošto je on otišao privremeno u penziju, tako, a bil bi... Grijalo i izvukla iz nas sve i sasnila s kojom moraš podvoditi. Iscrpila nas Austrija, jel? Tako je sve. Jes, pokaj mi je. Otiše svi mladi, jaki i vraćaju se, eto, ovo sve što sad oda. Sve se to vratite, ali nije onda rizično. Ali ja kažem opet, alhamdulillah. Ali neki ima i toga, jer onaj, nego da smo svi otišli, a lakše ima koji su ostali kad smo mi tamo. A koliko to? No. Jer se osjeti, vidi se, kako god ovi stranci i ovdje. Nije to živi, Austrija, onaj... sina, tu ima tamo našeg naroda, malo nekoli ovdje i druži se i sve. Ali ovdje smo mi možda i stariji, pa nas više vuče vama. Ali ovo i djece su tako. Imamo džemat, imamo svoje hoće, svoje džami, tamo sve. Mislim, ono je sve normalno. Mislim, mi smo tamo svištili, onaj bio iz Vrnika, ili bio iz Mostara, ali znam odakle. Druži se narod, stvarno. Mi smo tude, svi se vidimo u firmama. Gdje god voješ firme, nema da nema naših. Ima nas za svaku. Nek priča, jel da naš, da razumijemo. Ma ja sada samo švabe čijem. Kad sam ja došao, stvarno teško biti. Da čudneš naš glas, ne ide. O sada ti slobodno u prodavcu kažeš, ti god u trgovine dobar dan, neko će se javiti, dok se obazrije vidiš ko je. Djeca naše pričaju, zovu mama, baba, kako ko to? Odmah se zna. Odmah se zna da ima naše glas. Bilo, da ljadi sam ja u tome mjestu, kad sam odšao, nije bilo ni ikada da mi je familija imala, imala familija. I dođe u situaciju da treba i para i pomoć, ne di, dobiješ neko pismo da ti neko objasni, da te ne ide od vuguća, da imaš auta, a familije ne imaš. Nego se priklanjaš onome, ne veze koje vjerije, koje nacije, udruži se sa njim, stvarno te ljudi učinjeti. Pomagalo se stvarno. Ne. Pa kaže ti, meni je Zvonko, jedan i Ljubica, došli u travnik, u Klagenfurt u posjetu, nazvali me nju. Bila sam ona bula da mi dovuče, tada nije bilo ni auta, puno ni, to je bilo moja prvi desetak godina. A dobro, ona je mene pitala, kaže, na fiziju bolnici bili, pita Zvonko. A ono, komšinski. Tebe odvezo sa djecom na fiziju. Rako, ne znam, ja trebam pitat njega. Što ja znam, čuj, Bože, moje mišljenje je njegovo. Ja tako njemu kažem, rekao, pita Ljubica da na Zvonko doveze u bolnicu. Kaže, ono, nek dovezu Tifa. Nema veze, kaže, što ima veze. I stvarno jest, on je nas dovezao, on je nas ostavio dok
Dokle god ćete sjediti, nazovite me. A izašao u terasa, tamo ima pivu, popio čovjek. Kaže, zovite me kada hoćete kući. I toliko, stvarno su. Kaže, ona je sad... Kad ste bili u bolnici? Ja, ja. Sam bio prva operacija. Prva, to je bilo odmah posle nekako kad smo otišli. Prije 20 godina, tada je malo imao i auto. Ali bili su komšinski, mislim, ona je iz Hrvatske bila. Vjeruj da bi meni da vuce drva isto vrijeme, vama je ne znam se to što. Ložio ona na drva, krivo se. A šta ja znam, bili smo sa svakim filmom. Nama bi dođa lami, ono, posle, ono, uzrati, tražilo se posla. Po 10 muškaraca, ako vjeriš, ja nemam pojma ko je taj narod. Imali burma, morali se jest, pit more i spavat, ali nema što ko kreveta čuvaj. Ima por, poradajte po se po podu, se što ću vam ja, jem što vam sam, ne govorim. Ali sam gledao tako, stanova uvijek da sam ja kao gazda, za sam u kući, da bi se morao dući. Ja neću stan, ako mi nema, ja sam našao jedan stan bio, kaže, koga imaš u familiji? Pa imam i sad. Ne znam ni koliko, čitav grad imam, već kad bude tamo. Ja. Kaže, samo kaže bližna familija kao dijete i nevista i unuče do devet. Ja, i do devet. Nije što ja kad bi dao džaba, da ja svoju sestru ili nekoga, evo sad doje tamo i ne smijem prijeti. Da se mora istjerati ja, ili neće to do devet. Džaba da ti je, tako da sam imao uvijek sam kuću i još neko doje uzama tu i stanije. Imao sam u jednoj kući, ali i to da kao imao veliki problem, ona je, dvije godine sam stanao. Trećoj godini sam imao 30.000 minusa struje. Ja. Ti posto dali, njega sa trojica promijenili za godinu dana. Njega godinu što dolazi obraću. Nije kovda svaki mjesec. U 12 mjeseci te dvoje su plus ili minus. I tu godinu je to vuklo tako kad je došlo 30.000 minusa i preko 30. Ti to nisi u stanju da platiš. Ja. Sam morao nasilovat celt. Do suda raspitivao se, kaže, moraš i tužiti. A nije oće, mi otac nikad nije bio na sudu da ja sada po tuđoj zemlji neću makar makarone živo platit ću. Najem stan, neku sobicu, samo ja i onoj dica. Osalim, otalim. I platio se. Posle 20 godina doje mi čovjek, Albanac, on sad je možda najjači tamo od nas sviju. Ima svoje firme, servize, sve. Kao je navzad za nju stroj da mi obračunaš. Mi smo trošili, samo ja nisam ti mogao prije. A valjda godina učenje svoje. Imao je on problem, imaju porodice, djete mu se rodilo kako ne treba. Kaže sve, Muhammad Mimer, Muhammad je dragi. Ti se samo trebao meni doći na afiza, treba li ti šta, makarona, pa ćemo ono jednu kilu popoloviti. Ne moraš ti, ne mogu ja. Sad mi ne treba ni pare ni ništa. Kaj je mene vas da je bilo stida, po njemu jednu prodavnicu vidim tebe, pobiknem, idem u drugu. Pa što mi nisi rekao da si kriv? I nemoj mi ni plavati ako ne moraš. Ja. Ali inak, niko nije potrošio, samo ja. Ne mogu, ja sam ovo dvije godine. A sa trojica njega promijenila tude. Pa meni si istera da vuče ulje, imao peći na ulje sa griju. Oni donesu u kanticama. Kad je oselio čovjek, ona Hitlerova grijalca iz armara. Ali vidi, da to Bog do nije tako bilo sa njima. Svi su osjetili, svi ju je njega Bog nekom kaznom kazni. Čak i došlo do smrti, do rastava braka, da, no. A ja osto isti platio, odem zamolim 12 mjeseci u ratama platio. Borili ta... ste se, jel da moralo se snalaziti dan danas? Bori se sad. Doješ ti ovdje, ja možda dignem dole. Nije to sve lagano, ko, kaže neko, no, a ima, ovdje, on mora, kaže on. Neko, lahko ili kaže to. Neko, kaže lahko je njemu, on je u Austriji, u Njemačkoj, nebitno. A ljud moj, ne tako su se radi. Ne pada i pora negdje. Sad je velika razlika. Sad je velika razlika. Evo, prvo ću uzeti svog zeta. On je došao, žena mu radi. Ta moja čija radila prije suda. On došao, ima i pora, ima i auto, ima i ostalo. A drugačije, no. A ja kad sam došao, nijem ništa, nijem, na tavanu spavao. I kaže, eto, milicija, racija, govonata, bižiš. Ne znaš, pa ja sam godinu bio, nisam znao pet na broje njemečke. A dok sad znao dite, ono malo i engleski. Nije ti se učio jezik, jel? Pa dobro, nije znao, znaš. Nije, nije, to je stak, hiljadu problema, rat. Vamo je rat, to prva sam godina, ja s djecom, vamo. Prva godina ona ostala, 92. ja ošao, ona je 93. Mislim, to sve nije bilo lahko. I onda sam ja došao, vidio situaciju, kakva je, ono sve, ošli mi spavao, imao kaj dvije sobice svega, ono je tamo nešto isto čovjek, vreća svezana, šta ti ono, kaj pa to ako bi bježao da ponese. Pa ja rekao na ovo. Dići nije krpić. A dragi, na ovo šta će, ko će pobjeg. Normalno, svak voli svoje dijete, gledamo na dijeta. Ona mora nositi jedno, šta će sad i dvoje? Ja.
Još i dvoje djece, je li tako? Dvoje muške. Još i to da se ponese i odjeća i ta hrana. Ali eto, bio mi ovaj stariji, bio prvi razred, on je mogu, eto, i kod sad. A bio sam ja kod njezni, kod oca i rahmetli matere, i sam ništa rekao da će ići. Nego sam došao, bio jedan na ovaj duvnjak, on mi je palo mi je sada. Treba otići u Bogojnu u policiju da mi onaj pasuš moj, onaj crveni bili, da mi slikali djece, samo pošto im bilja. I moraš. Kažem, pa ti, ti, ma ne s njima, on se puca u Bogojnu. Pa ja je. Što da je čovjek učinio, otišao je. Otišao je, učinio mi to. Pa ne znaju ni otac, ni mati, niko ne zna da je otišao. Krenuli smo 3. januara, 6. januara došli. Vjeruj mi, u Gracu, na stanici, noći je sa 3 djeci. Došli smo naoče, naše autobuse dolaze naoče, ja ne mogu sad za svoje mjesto se privaciti do ujutru. Umotali dicu, ne dek. Nema ništa, hvala. 3 dana čekali na trajektu. Dobro je. Jer sam tada išlo tamo preko Splita, što ja znam. I sve sam to prošao. Nije mene od glade ovo došlo. Evo si kiranci. Ja, stres i kiranci. Ma stresa i ja. Pa dođi, boji se, digao si kredit, ovo, ono, mora slušati svakoga. I zato nekad kažem, dobro je da ne čuješ, dobro je da ne razumiješ. A daj, nek kukav, priča na njemačku. Ja sreća pa ga pola ne razumije. Ja sam zaposlio jednu firmu poljoprivrednih mašina. Koja ono se požar, rekao, ja ono, slabo znam njemački. Ne imaš ti šta zna, bolje još to ne zna. I samo radi. A sam vidio u staj poslu, stvarno je dobro. Ne imam ja šta pričat. Onda je zavario komad ovo koga meni, ja oparijem, ofarbam. Možda bi se i posvađao da znam šta su mi rekli. Sad djeca znaju, bolam. Što kažemo na ovaj mlađima, ne šuti nikom. Zato kajem, svašta čovjek u životu, ali najbolje sačuvati brak. Uz brak imaš i zdravlje, i bogatstvo, i kuću, i zemlju, i sve. Evo, ja ću kazati, ne veze, kamerom je u mene sin, odavde je oženjen iz Bogojna. Ima 3 curice, ne žive zajedno. Pokušavao je 5 puta je možda do sad vraćao, što ja znam. Evo sad zadnje 2 godine nisu. Curca zlata. Aj, to su oni, ali bolan, dite, dite. Naka dva rotelja, dite sirota. Ja. Ali, nažalost, nije samo u mene. Kako kažu, stari, ni prvo, ni prvo. I sad neće vam kazati, ni moja dita, ja nisam imao ta osoba, da je moja dita u redu, ona nije. Hajde, nek su živi zdravi. Pa nek su živi, stara. Mi je žao što se tita raste bez oca, a voli, dolje. Sad on ima pravo ono 15 dana po vikend se. Kako reče, ovaj brak je najbitnije očuvati. Najbitnije. Koliko ste vi u braku, evo već? 31 godina. Ali ona je... U stvari, ne, 40, 41, ja sam se malo zburao. Ja gledam, ne. 41. Ali nismo, kaj budi ono... Kako se izdržalo, jel? Alhamdulillah, Boga. Ali rekao sam ja, Ivane, pio sam, dovodio svašta da je šutla, to ne bi ni jedna strpa. Nije njoj falo nikad ništa. Nije bilo loše, čuo. Nije bilo loše. Ali jeste joj kad sidne sa svojom drugaricom, odošle danas negdje na izlet, ona ostane imaš čime. Ja kupio gojem. Ja to razumim. Ali nisam ja bio ta pijenca. Zato sad troši. Ne. Ja nisam, dočekala sam svoje. Ja nisam bio ta pijenca ko što je pijenca. Ja sam gledao s kim ću popit pivo. Nisam pio sa njima što će večeras noćit na ledeni, što će ukrat, što je lupo. Nego sam uvijek sa čovjekom pio pivo koji more pomoći, koji je pametan, koji je u nekoj firmi, koji je nešto. Od koga mogu dobit. I dobivao sam. Kajete, ja sam zajmio 35.000 kad sam ganio papire za Austriju. Mogao sam zajmio 300.000 ljudi su mi nudili da ovali. Dok neko nije mogao gledati orke. E to je to. Tu treba biti pošten i da zaslužiš to. Kad ti neko kaže halal ti bilo sve, to treba zaslužiti. Neko kaže mu ja mu neću halal. No. Kako je dana ja mu ne halal. Ljude ne znam, ali treba ti pola. Danas to je dobro, tako ne jema imao. Imao sam, ali te slučaje ja dovodim kao je moj. Ne jema, tamo viri žepa, plata bila. Ne. Ali to da, no. Ja. Sve se proživjelo, sve. I preživjelo. A vjeruj, dao mi otac kravu. Ovdje u Donjem Vaku bila pijaca, ja sam im dotrao, dobro, samo jalova. Onaj, da bi ja, meni ostalo i para i da opet kupim kravu. Kako se to ne pa, treba to odradi sad. Probao, svoje, kako je drugo. Kad nije buz, da, prodao sam vas svoj, imam afiniji para,
ovdje prodaje, jedan Srbin je bio, jer su ovdje većina bili svi. Sad ne gledam ja puno, ali mršava, slaba, on je fali, kaže, samo zdravlja ti reci, imaće li ima dovoljno hrane. Žao mi je, sin mu sa ženi mora je prodati. A meni baba kad se krenuo, povede onoga starijeg čovjeka, ako se razumije uši, uvrije, povu, ono, da li ima rijek. A neću nikoga. Kako god bude, ima drugi dan, vrati, prodaju to. Kupio samo, ne mora bolja. A ja iđem, sad imam od Zanasića gore jedno mjesto, pješke, gdje god vidim malo trave, ja nju nabarem i zavim da izvineš. Te ni bacam se, mirno nešto. Došao sam na stiji, mršava bova. Ostalo mi para, a ja zadovoljam. E sad, mene rekao na Srbin da je ona Stevana. No. A da hoće se treba tele, ba, dobro bi bilo, ali ne zna niko je li ili nije, aj viru. Kaže jedna žena doće njoj, veterinar pa da prigleda njezinu kravrku. A ja nemam da ga plati. Dobro ja njega sebi došao, bi doštali, a vas ovo zove tu što. Kaže doće mene. Hajde ko ne dođe i moj prigled. Smislit će ja da ko njemu prigleda što će. Hatka njoj ima Allah rahmeti. Kaj evo moja je završio, ćeš ti da ti gledaš. Ko ne dođe prigleda, kako neće moja hatka. Prigleda on, ko ne bi ona ti plati, oma i moje, pa dok ja nemam, mene sve krupno, nemam si. Tako, ali sam onda jedno vrijeme malo sklanio, dok ti sam imao njoj vrati. Svakako, kaj, svakako se promičio. Pa ja se snalazio. Pa, pa, je li bio on ovakav maher i kad je trebalo ovako zabavljati se, ašikovati, jel? Ej, znaš kako ti u nas bio, on je bio u vojsci. Mi smo hodali i on je bio u vojsci i došao na redovno. I sad on kaže, hodali smo mi, znaš, nije bilo telefona, nego izlazice bio ti. I bili smo mi u čaši, bilo u hotelu sjedli, ni on ti oni u kafiće, draga moja, nego on u hotelu uvijek sjedio. Pa nisam nikad sa šugom. I sjedimo mi, došli mi do autobuske stancije, on će ići sa autobusom, a ja ću pješke u Gornje Vakfu, jer pošto u nas bliže. Ništa, samo kažem u hotelu, prigrada. I to razreši. Prigrađa, kaže, evo, ne, onaj, pozdravio se tu, i on unišao autobus, još ću kući. On iđe iz autobusa, kaže, hej, čekaj malo. Rekao, šta je? Kaže, haj, a on mene prije toga viku da sudam. Rekao, neću Bogam, dok ne doješ iz vojske. Što čeka, kod dvojka mogu i kod svoju. A nestalo mi više priče, ne znam da će priče. Rekao, a znam da ovo neće. Rekao, ja sam sam bil sam udala, bil sam udala. Kaže, on, a bila sam ja malo, nož. Vola se zezat. A ti će se joj žen, draga, sud, prekstr mora u vojsku. Kaže, on, iza iz autobusa, kaže, hoće ti udar, rekao, neće. Ma kaže, hoćeš. Rekao, hoću, dođu večeras u 11. Ja kući, bolam, to je bilo. Kaže, dobro, ali ko meni baba ne dojde, ja neću ni doći. Tako je bilo, baba. Došao on na večer oko 11, kaže, hajde izlazi. Rekao, ja neću. Kaže, ma što neš, bolam? Šalila sam se. Ja. Kaže, on nema, izlazi, brat mi. Kaže, popnju dom, napravit će, bala, izlazi. A brat, iđe kroz selo pije. Ko će sad, moram ići, što će? Kala mi onako, bratska, ne slaže, ma šuti. Rekao, kut će, ja ću ja na vrate ili na prozor, kaže, izaz koji hoću, ne interesujem. I na prozor, ti izađe mi, hajde, e tako, došla, ali bilo mi je fin. Nisam se pokajala nikad u životu. On je otišao i treba je služiti 3 mjeseca. A dobro, malo je bilo ono, pametan čovjek to ne bi uradio. Jer imao se moja sestra i brata. Ja sam došla, bila mi dvije, dva brata, mu bila momka i dvije sestre cure i otac ima. Treba doći među njima, sasvim je to. Ali ja kažem... Nepoznat svijeta još nema ni čovjeka. Ja, ali mene su primali fino. Meni je bilo fino. Ali ne, mogla biti familija drugačija. Eto, skoro smo pričali se za ovako cirkuzima, što je sve se to došavalo. Ali nema više toga života. Jer nije u nas mogla biti bez obrazlog neki. Mislim, taka je fale, sad ne bi ja fale svoje ohrane. Yeah. Ovo je možda prvi drugi slučaj što je u mene, da ima tako da se sin rastavio. Ima sad u svakom. Ima sad je krila, tada nije bilo. To su prvi ljudi. Ali kažem ti, toga nema više toga, ni života, ni toga veselja, ni... Jer prije se gledalo što imam, imali smo 50, to vola sad biti krava, imali ne rogolje, volove ovako, nosili rogove tamo. Znaš, to su cura gledala i ljudi, i babo njezi. Nisam ja Boga. Pa moram ja Tifu pitati, jel ona to gledala? Nisam Boga. He, ja sam otišla da je ovako kažem. Ja sam zaljubila. Ja sam otišla da je ovako. Ona je samo gledala, ona gledala imam ja Boga. Pošto
su moje živali, kako kažu, poljoprivrede su imali i šta nije bilo neopišno ništa. Imali su i soku i sve su imali. Ali meni je tu nešto više dojadlo. Ja sam htjela spasiti. Ja sam htjela spasiti. Kaže, on svoj prodali, hajde, rekao, ja ću kod njega, on nema. To je spasla. To je pa, bilo je mi fino. Da ti kažem, kažem ti ko svome djetetu. Stvarno, nikad. Neki 7 godina smo bili u Bosni, onda smo šli tamo. Nikad sam pokajala, nisam nizao. Kućne poslove, tu je tu. Jest on, on kaže, ja sam šef i nema šta. Sada. Ima dogovor za sve. On je predrugim, jel, glava kuće, a... Ne, ne, ja ozbiljno ti kažem, kažem, uvijek je ono... Kao neko, kako nije radila? Prvo, nema neke zvanja, neku diplomu ili nešto. No, sa neki 8 razreda, šta će raditi tamo? Ako će ona i sada nabrati na teren, ona čisti hotela i pravi te kreveta, neće. A dobro, nije bilo prijemno. A moja, moja dica naka zlata da mažu paštetu ili krem ili nešto, ništa. Te goje dicu... A ja se borim za posao, ako treba i subatu i nedlju. I ja doni za subatu i nedlju koliko ti sama znam si. I ne. Nije bilo ni poslova kao sada bilo. Ja. Nije bilo. A nisi imao tako, je bilo prvo, sve. Nemaš vozačke, nemaš auta, ja, nemaš diplome. Šta šalati? Ja. A sada sve ova omladna kola, lovnek imaju. Šta šalati? I vozačke, i borimo se da imaju. Evo, curca moja radi, čir. Završla, išla tu, zna njemački. A ona oti sad, dedi. Tuc, pus, ne znam ni na... Ma, normalno. Ja, bilo je teže. I kad je eto išla u školu, ona je odabra, ona je bila, ono čuđava. Mogla je žasta je tila. Ali što je to? Ali ona nije tila, ona je zaljubila se i ona je tila što prije da završi. Ali ja to gledam, možda i nisam u pravu, ali čega god radi, nije meni život dobar. Ili ja ne bi svojim žicima to mogu podnijeti. A to je drugčije, to je od osobe do osobe. Ne, jeste, jeste, znaš zašto? Ja ne mogu trpiti sada kaže i ća sutra s kolegicom na more. Tebe i ne pitam. Pa dobro ja, dobro, te stvari, okej. Okay, ja. I... Malo je taki. Ne, ne, ja to ne bi mogu. Stvarno. Ne bi. Ili, pa ja drugčiji odgoj, drugčiji karakter. Da mi kaže, ja hoću ti, ti ne ti. Čekaj, boj. Ja svak se. Ti, ti ne ti. Hajme ne bi pita. Tako mogo brak ni uzmati. Ja, ja, a možda ću ja tebi pustiti. Ali me pitaj, boj. Dobar se čovjek, poštan sam. Upita, ali ja hoću, pa ti ti ne ti. E, ne mre. Ne mre ti sebi, ja sebi. Evo kako reče Tifa, nije se pokajala. Evo da sad ponovo biraš, bi li izabrala na... Sve isto. Bi životan. Sve isto. Pa ne, ona kaže... Ja kažem, iskreno kažem. Ona kaže, dici, Bože, vam moja sreća. Ja sam rekao svoje curci. Imam jednu. Nešto živi, zdravi, moj pesomči. Ja sam uvijek kazala, daj Bože sreći mamini. Prvo, nit me kad progonio, nit me tuku, nisam imala problema nikad u životu svome. Bude suglasita u svakom. Šta je imala, imala je to, malo se slabije živjela, to je prolazna. To je bilo, pretežno je bilo svakoga si, tamo. Evo, radi struju, prvo se razbacaju panciri, pa kable, pa ali što se tiče da, života i toga... Koliko treba da prosvjeti toga, jedna sjelca? Ne, ne. A tako je ina, dok joj nije prosvjetila. Ali nije teratala, nije ustala isprati imena i... Spavaj, lezi što voš, dok dica ne doju školu. Ja kažem, djeca mi žina su, nisu što su moja djeca. Pitamo se, slušamo se. Evo, znaju se ovo. Ona meni samo kaže, treba mi bikle, mandarina, ili ovo, ja ću to niti, ako nije ona već sa mnom. Ma nekad ne moraš skupiti. Ja. A ja ću uzeti sebi 5 ključeva, pa 10 šarafa, stoja sam. To me, Boga, me ne interesuje. Ili bušalcu, ili hovlaricu, ili nešto. Ja samo kažem da mene ne zamanjka. Ono što mi treba, neću uzijan. Ja sam preminuo auto, imao prvo crno jednog Seata. I ja sam farbao vrata u garaže, sa bijelom farbom. I onaj džavo vitre, na nje sve po njom, baš ko nije vatra, ni šporeta, ni poklavca, crno bijelo. I to sam ne mora oprati. Odim na servis, imao garanciju, ali moraš naći krivca. Kažem ja, tako, kaj pa di si koje vradio, ti kažu da mora zamijeniti. Ovo čovječe, kako će kovek sam ja? Pa rekao, ja radim u lakirici, pa možda je tu. A u toj lakirici gdje ja radim, nema uopšte bijeli. Znaš kao bi plugali, plava, crna i crvena fara. Ništa, mene huja uzela, rekao, daj mi ono, a u birovu unutra auto stoji. Felga laminijska, tada malo ko je imao i felga, a malo ko je imao i auto. Kaže onaj, more. Rekao, mogu da ne felga na kredit, nema povra nikako. Kojima mora su jedno. Samo potpiše. Kaže ona, jesli, šta ste rekli za auto, zato što sam ga ufarbao?
a nisam, rekao, ja uzeo drugu. A nema šta pogovarati, ne bi ja sam, da smo oni uspjeli za mnom. Ja sam sam kiksao tu da možda 4-5 hiljada eura današnji. Jer sad ponovo opet, ono sam bio negdje 3 mjeseca vozio još 2 godine, a 3 godine vozio još 2 godine isplaćen. A ja sam opet vratio ponovo opet. A sam pričpjela. Hoće tako i gotovo. I bitno je da ste podrška jedna drugome. E to je. I u odgoju ona, i u svim ona nešto uzijali ovako, oh jara, nemoj lahat. A dobro, meni bude žao. Ali zatrzne, stresao se. To te utiče. Šta ima vezi? Ja. Ma ne postoji na ovom svijetu. Samo zdravlje. Ja. Da ti meni moj, evo sada. Ovo je sve beto, pa ne budi što ga hoće. A ja s tobom odam po šator. Imam para, hvala Bogu, mogu pod kiriju. Sad ću uzeti kiriju. Hoćeš da ti gotova hrana dolazi. A ti sada, na jednom vama gori poplava voda, majstor radio i ostavio, kako ne treba, kad smo pustili vodu, nalo se gori 10 centi, jer gori je nedopremio. Kapao na lustar. Ova ne mora da stoji na nogama. Pa bona tipa. Pa 40 godina ja nisam imao kući. Nek nemam još 40. Šta ti je? Pa nije, nima ni jednostavno. Na sahat, pa tamo, samo lije voda, gdje god koji kaval bio, tu daj voda. Ali ništa, do sutra mi to sve posušili, pomali. Samo se džava stresala. Da smo, ko što kaže, živi i zdravi najbitni. Ništa, to bitno, je, ništa. To je, ali trebaš ti u tom momentu da razmišliš o... A ne razmišlja se baš... Da, ne moraš, prije. Uvijek budi spreman. Evo sad kaže, evo, daj Bože, neko te ne zove, umro ti neko. Pa, jel samo od naravne smrti, jest. Pa, Bog, to je Božije Bog. On ga dao, on ga uzao. Šta protiv, ako imalo vjeruješ, ne možeš biti protiv njega. Svi se klanjamo Bogu, svi sve... Nismo ni svi isti. Evo, sad potres zalila ona voda. Kako se promijenio, evo, Nafiz u ove godine? Kaže, prije sve sjelo društvo, a sad već se okrenuo vjeri. Ne znam tako mi je Boga, dođe to sve vremenom. Znaš kako, mladost, kako kažu stari, mladost, ludost. Imali smo društvo, imali smo sve, ali sve to dođe da ti skontaš kako ti je društvo. Da je društvo tu dok ima, dok ima korist. Znaš jednu pjesmu, ima para ulele barade. Yeah. Eto je tu. I tako da malo pomalo, malo pomalo, i onda su djeca veća, razmišljaš o svemu, dođeš ovdje, doneseš pun džep para. I sad hodamo, pijemo, lumpujemo i vratiš se što usidimo, hajde, sa 20 pa... maraka njemački, na primjer. Yeah. I opet tamo tebi je sve to na novo. I što ti I to treba? I što ti to treba? On je to sam odlučio, ja to nisam nikad odlučio. A onda, kako može? Jedno uzdrugo hoću da kaže, ja sam na terapijama bio nešto, to kao štralan, sve mi mene izgorilo onda. Mene taksi, pravi taksi vozi u ulicu i nazad. A ja sam poželio svoje Bosne, svoje kuće, ona dična palena, što je ono bilo. Doktor mi zamata, ali ovdje da prašio, da prašio. Samo živa glava. Rekao, žena draga, ja bi išla za vas, bil ti smila sam. A što se na te bacio i cigare, toliki put. Mislim, istrpio. Pa kaj ti, taksi me njihova vozi ispred vrata do pred vrata. A ti bi se usudio u Bosnu? I usudio sam se ja. Za taj dan sam krenio za Bosnu. A ovdje bi iz ovoga da izvije gnjuje samo li. Rano šupri, skroz dole. Kad bi je sestra vidla, svi će dobro si mašala, plaće kogod da kako dobro, ali šta će? Ha. Kaže ona, pa nije moja glava skuplja od tvoje. Ja upalim nekog Forda, sve granice prošao, ona mi palena ovdje oko vrata. Ali ništa. Hvala Allahu, svaki dan, sve bolje, bolje, pa, bolje. Znaš kako? Ali ja sam se napunio energije kad sam došao ovdje. Znaš kako razmišljaš o svemu? Ne daj Bože, neki u meni živi zdrav 1000 godina. Ali tako je bio bolestan. Sad ti razmišljaš, možda ga vuče to da nekoga vidi. Yeah. Da ja sada budem uzrok da mu ja kažem, ja neću s tobom ti. Yeah. Ali ja sam kad sam došao... Šta god Allah odredi njemu tu i sam... Odmah sam otišao i gori, braći obašao i sve tako. Ja znam da nisam dobar, ja znam da... Ali bori se... Odila sam sa njim kad je kištu pive vozao sa sobom. Allaha mi jesam. Sve granice poje, moja samo drži pivo. U mene je bila kista među dola da sjetiš te mi. Bio ključ. Ali nisam bio pijen. Ono, da čujem. Ja kažem nekada, ovako se zapričam, rekao, volam da i sada hoće koju pop. Kaže on što? Pa rekao, išto bi suku dao ovako. Jedino meni to, samo to. Kad pop ti je, hoće kuću. Para, dvije
laus. Hvala laus, nisam napravio. A ovako sada voli malo izložavati. Nisam napravio invalidnosti, nikoga nisam udario, niko se ne mora požaliti. To me je spaslo. Ja sam jednom gubio vozačku, platio kaznu, ali živo glavo se pridevera. Ali opet kažem, ne daj Bože da sam ja samo nekoga očepan, da sam ustao na nogu gumu. Ali ne mora ni to vas da se čuva, kaj je čuva Allah. Čuva, ali sam pominje. Mene je minica 100 puta zastavila pijanoga, ali nekako profadljam, prujem. Ali jednom kaže, ej momak ti spijed. Letio malo brže, pa 10. rečenja ja unišao 160. Malo brže. Pa kaže, ono bio je rat tada. A tekno bio vozačko, vrijeme je bilo 2 mjeseca. Kaže, moramo ti uzeti pa vaša, što ste mi dao. Znaš kako? A kaže, da te nije zbog rata, da se ništa, stvarno razumni su ljudi. Yeah. Nije ništa, reko, bilo u kolege ploča, ja pio, koliko je bilo, ne znam, ja pošao u mene, koliko s popirku, 3. Pa još tri, kaže više, kao god ja on više. Rekao, znaš šta je bila je ploča kolege, ja sam pio dok je bila. Nisam ni brojila. Ali i to sam za društva. Čovjek treba u friš opis među granica, ima prodavca, radi on za auto. Bil ma odvuku, a valio me taj čovjek. Nisam mogao kazati, a upatio me tada da ga iđem odvući. 20 minuta da se zatvori ta. Ne mora za 20 stigni, samo avion mora. A imao ja nekoga skonu, pa onaj, zato se išao 160. I hvala im, puno im hvala, svi zdravi živi bili, oni milicionere, kad su me zastavili. Ja sam trebao još jedan grad provući, ko zna šta bi napravio. Znači oni su mi se čuvali glavu, kažu da se plati. Evo, hvala Bogu, ko što kaže, i sve se nekako prodeveralo, preživjelo, evo, alhamdulillah, sad ste i zadovoljni. Jesmo. Troje djece, da su vam živi, zdravi, konučani. Samo da nas Allah poživi sviju. Sviju, ja sam rekao, ne valja kaza. Nek' živi, zdravi, moj pesvači. Amin. Kažu, ne valja kaza kod nas, to je raha čovjeka, gdje se. Jesam, ne falim, ne znam da mi fali ništa. Imam svega, imam, hvala Bogu, da mi ovako zdravi ostane ko što jest. Zdravi, najbitnije. I kod djece, i kod sviju. I svi vas naravno da bude zdravi i živ. Hvala vam puno na lijepoj priči i na tome što ste nas ugostili. Možem, niste nešto dobro mi počastili. Hvala Allah koji je dao sve ovo. Pa na vrata. Kako budete tuda ići? Hoćemo, planirat ćemo. Ljetni period vas molim, bez obzira na moje da snimite, ali na vrata da vidite moje cvijeće. Hoćemo. Ovo je sada od cvata sada. Ovo je uzim, kako se kažemo zimski. Hoćemo, hvala puno na poziv. Hvala.